Gledate vesti. Minut 2. Premijer Aleksandar Vučić istakao je u Beču da Srbija u regionu nudi najbolje uslove investitorima i ukazao da podatak o 17 milijardi evra trgovinske razmene sa Evropskom unijom razvejava sumnje u pogledu strateškog opredeljenja Srbije. I Austrijanci, i Srbi iz Austrije, i svi ostali ljudi koji ste zainteresovani za ulaganje u našu zemlju, dobrodošli ste u Srbiju. Kažem vam, teško mi je da zamislim da neko drugi u našem okruženju može da ponudi tako dobre uslove za ulaganja kao što to može da ponudi Srbija. Predsednik Privredne komore Austrije Christoph Leitl ocenio je da je Srbija u ekonomskom smislu već deo Evropske unije i izrazio nadu da će to biti ubrzo i u političkom smislu. Predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisav Orbović izjavio je da je ubeđen da će se model koji je primenjen u slučaju Smederevske železare pokazati kao pozitivan i da ga treba primeniti i u slučaju ostalih preduzeća. On kaže da ima dosta preduzeća koja su ostala u kondiciji i kao primer onih u kojima se može sprovesti model primenjen u železari, navodi Prvu petoletku, Čačansku fabriku reznih alata, Petrohemiju i Pančevačku azotaru. Navršava se 16 godina od kada su snage NATO počele bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Odluka o vazdušnim udarima doneta je bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je bio presedan. SRJ je napadnuta, kako je navedeno, kao krivac za humanitarnu katastrofu na Kosovu i Metohiji. Prema procenama poginulo je najmanje 2.500 ljudi, a povređeno više od 12.500. Materijalna šteta procenjena je na 100 milijardi dolara. Početak suđenja osmorici žandarma koji se terete za prebijanje Andreja Vučića i Predraga Malog, kao i dvojice vojnih policajaca koji su bili sa njima na dan održavanja Parade ponosa u Beogradu prošle godine, odložen je danas u Višem sudu u Beogradu za 20. april. U Srbiji toplo i sunčano, temperature do 19 stepeni.